Želim dobrodošlicu na četvrtom susretu posvećenom slovenskoj i srpskoj fantastici. Ja ću danas govoriti o Stanislavu Lemu, a potom ću sa Bobanom razgovarati o Vićem Jovanovićem. Stanislav Lem je svakako pisac dobro znan i u Srbiji, budući da je dosta njegovih knjiga prevedeno, zahvaljujući u velikoj meri Zoranu Živkoviću koji je sa nama. Ali, naravno, sudbina Lema ne počinje upravo tih godina kada je objavljeno i najviše knjiga, budući da je Lem, koji je svoja sva najvažnija dela napisao vam tokom 60-ih godina, i tada je i počeo da bude prevođen, u principu je prvi put preveden i 63. i u Srbiji, to je Uglješa Radović preveo Ijana Tihog, jedan izbor, i taj izbor je na neki način predodredio izvestan, izvestne okvire recepcije Stanislava Lema kod nas, budući da je knjiga objavljena u dečijoj biblioteci sa dečijom ilustracijom na koricama, i takva vrsta, na neki način, ulaska u književnost doista je zaprečila da se malo ranije prevede taj ozbiljniji Lem koji je doista već tada napisao i velika svoja dela. Za razliku od tih dela koje su se pojavile tada i u Beogradu i u Zagrebu, vrlo je čudno, te 63., 64. i 65. je objavljeno četiri knjige Lema, dve u Beogradu, dve u Zagrebu, i onda jedna velika pauza se desila, a tek, znači, tokom 70. i početkom 80. je Lem prevođen u većoj meri i tada su doista prevedena ta njegova dela. Ako bi se ovom prvom delu moglo reći da su prevedena ili ona prva njegova dela kojih se Lem na neki način pomalo i odrekao, budući da su imala neka predstave o vremenu kada je komunizam pobedio, kosmička putovanja koja su vezana za period nekakve pobede te ideološke, koja u principu nije bila primerena samim Lemovim idejama toga vremena, ali je to bilo tada poželjno i to je tada bilo popularno. Lem je postao bogat čovjek za koje će prevodimo ove knjige i pravimo knjige na osnovu, pravimo filmova na osnovu ovih knjiga. Ali, u svakom slučaju, on je već tada bio pisac koji je bio poznat. Ono što je veoma bitno reći, a sad tu na neki način polako se uvodi taj kontekst poljsko, srpski i u nekoj vrsti poređenja, je činjenica da je doista Lem, naravno, u Poljskoj prisutan u punoj meri i recepcija Lema je takođe ozbiljna sa velikim i ozbiljnim knjigama. Znači, recepcija Lema u Srbiji je dosta fragmentarna, nije potpuna, ali može se reći da su njegova glavna dela, isključujući jedno 4-5 naslova, doista prevedena. Ali ja bih sada hteo da kažem jednu stvar o Lemu, da ga približim vama kao pisca i nekog čoveka koji je pisao fantastiku već u tim ranim godinama. Znači, on je napisao, to je doista u Poljskoj, ta knjiga je prevedena, je objavljena, znači, kasnije od ostalih. Ta dva njegova prva romana, to nisu njegova prva dva dela iz fantastike, on je napisao jedan roman Čovjek sa Marsa koji je napisan odmah posle Drugog svetskog rata. U dosta američkom stilu je to delo napisano, naravno cenzura se još nije bilo ostavila i nije bilo tog ideološkog ključa koji se kasnije pojavio. U tom smislu, to prvo fantastičko delo Lema doista se razlikuje od ovih potonjih. U tom periodu, znači, Lem koji je rođen u Lavovu, a bio je prinuđen da izbegne u Krakov,
budući da su Sovjeti po drugi put došli i osvojili taj grad, po odluci oca koji je on prihvatio, cela porodica se preselila i on je bio u jednoj životnoj neodređenoj situaciji. Znači, nije završio medicinu, već se bavio publicistikom, naučnom publicistikom, što je u stvari delatnost koja je najduže, koja se najduže bavio, čak i onda kada je prestao da piše fikcionalnu književnost. I u principu već je bio pisac, ali nije bio pisac koji od tog svog pisanja žive. On je pisac koji je počeo da zarađuje od književnosti i postao tek sa astronautima i drugim knjigama. Ali u principu je vrlo brzo postao vrlo popularan autor i veoma prevođen autor. Znači, za poljske uslove vrlo brzo postao i bogat čovek i živeo je takvim jednim američkim snom da želi da ima kuću, da želi da ima auto i taj san je vrlo brzo i ostvario. Naravno, taj san je nekako imao nekakav čudno iskliznuće, opet poljsko, zato što on je, recimo, prva kola koja je on kupio, to je bio nekakav Warburg Deluxe, sa kućem je imao problema da je bila na nekom podvodnom zemljištu i o tom svemu piše u ovoj izvrsnoj biografiji Vojčeh Orlinski, koji jako voleo Lema, dobro ga je poznavao i napravio je jedan scenariju za jedan vrlo dobar biografski film o Lemu koji bih ja voleo da vide ljudi i u Srbiji, zato što je taj film izvanredno dobro napravljen. On je i vizualno atraktivan, dodiruje sve bitne tačke Lemovog života i otkriva stvari koje je doista Orlinski vrlo, vrlo dobro poznavao i nadgradio nekakvim svojim fikcionalnim, sada već filmskim jezikom. Kada je reč o onome što je bitno u viđenju Lema je u suštini ta njegova doista velika upućenost, pre svega u filozofiju koju on nadgradio nad kibernetičkim osnovama, ideja Vinera i drugih filozofa toga usmerenja, i to je na neki način za Lema bila i kob njegovog, i sreća i kob tog njegovog sistema ideje, budući da je upravo razmišljanje na osnovama kibernetike njemu omogućilo da vrlo duboko i vrlo daleko pronikne u ideje koje će se razvijati u budućnosti i postati osnova futurologije koju je on postavio na tim osnovama. Znači, ta sistematska promišljenost ideja Lema doista duguje kibernetici i filozofiji zasnovani na ovim idejama, ali u principu je upravo taj sistem ideja na neki način Lema doveo u izvestan nesporazum sa idejama koje se nisu slagale sa takvim pristupom, tako da je Lema u jednom trenutku, kada je posle velikih dela koje je napisao, koji su upravo tog esejističko-filozofskog usmerenja, kao što su Dijalozi ili Suma tehnologije, poželeo da napravi jednu teoriju književnosti koja se zove filozofija slučaja. I na njegovu nesreću, on je izabrao da polemiše sa jednim autorom koji u principu u teoriji književnosti doista se smatra nespornim, znači sa velikim filozofom Romanom Ingardenom i njegovom teorijom konkretizacije književnog teksta, koji je on hteo da pobije, da na neki način ospori, što mu naravno nije uspelo za rukom i sam Lem se kasnije na neki način o tom izjasnio da to nije možda baš bio najbolji pristup, ali doista Lem je kao filozof sa druge strane imao i izvesan nekakav peh, aj tako da kažem, kada je bila reč o recepciji njegovog dela, recimo sa drugim velikim poljskim filozofom toga vremena, Leszekom Kolakowskim. Kolakowski je napisao 64.
znači godine prikaz njegove knjige Suma tehnologije i dosta kritički i negativno ocenio tu knjigu, čak onako pomalo ironično kao kako čovjek može da oceni šta će da bude u nekoj dalekoj budućnosti, kada je to čak Poljaci kad telefoniraju iz Varšave do Pruškova, to je neko selo, imaju probleme i ne mogu da se čuju, ili ne znam, lift ne radi, znači kako sad čovjek iz takve jedne perspektive može da predvidi šta će biti negde u budućnosti. Pošto se taj dijalog doista nastavio, opet na nesreću Lema, imao je nastavak opet taj, tog dijaloga sa Kolakovskim. Kolakovski je kasnije u nastavku, posle više od 30 godina u nastavku tog dijaloga, na neki način Lemu pripisao kao da je Lem prorok doista koji je predvideo da će nešto se desi, ali kao prorok koji je nezadovoljan time što ga nisu razumeli. Tako da u suštini on je pomerio perspektivu toga doista što je Lem dobro umeo da predvidi, ali sa druge strane je prikazao Lema kao čoveka koji na neki način u senci tog svog proročkog dara. I u tom smislu sama ta proročanstva Lema nisu doživjela tu svoju zasluženu slavu. Sa druge strane, sa psihološke strane gledišta, Lem je doista dobro shvatio dve stvari. Prvo, da je on najprevođeniji poljski pisac. I to je ostao do danas. Niko se nije ni približio Lemu po količini prevedenih i objavljenih knjiga u svetu i teško je zamisliti da će ga neko i u tome prevazići. I drugo, Lem je doista kao futurolog, možda i kao pisac koji je pisao futurističku književnost, bio priznat u svetu. I kada je Suvin govorio da se svetska fantastika drži na tim stubovima, znači angloameričke fantastike, ruske, a da sam Lem predstavlja taj treći potporni stup svetske fantastike, on je doista verovatno rekao jednu istinu koju je teško osporiti. I u tom smislu Lem je shvatao da je on značajan pisac. Ako se govori danas o recepciji Lema u Poljskoj, može se reći da uprkos sličnosti istoričari i teoretičari književnosti koji fantastiku na neki način žele da gurnu, posebno tu žanrovsku fantastiku, da gurnu na neki rub manje vredne književnosti, što nije utemeljeno, ali je tako. Znači, danas već u velikim anketama, recimo koja je bila prošle godine o kanonu poljske književnosti, od nekih 100 poljskih značajnih intelektualaca, ljudi koji se bave književnošću i poljskom kulturom, bilo je zatraženo da napravi neki svoj kanon, neki svoj spisak najvažnijih dela. I na tom spisku našao se Solaris. U velikom broju listi koje su ponudili ljudi koji su predložili svoje liste, Solaris je nesporno bio na dosta mesta i na neki način, kada pogledate zbir tih lista, vi shvatate da je doista Solaris već Poljaci doživljavaju kao kanonsko delo svoje nacionalne književnosti. I hteo bih još iz jedne perspektive koja je znači malo kasnija, znači da prikažem kako je pozni Lem, koji je se već približio toj tački kada će prestati da piše, kada piše apokrife, kada piše zamorio se pisanja raširenih fikcionalnih dela i počeo da piše tobožnje prikaze, knjiga koje nije napisao, ali koje je zamislio da napiše sa željom da na neki način skrati taj proces, da se ne zamara razvijanjem širokih narativnih linija i opisa junaka, već da samo skicira te glavne ideje. I u tom smislu doista i apokrifi se mogu nazvati na neki način Lemovim nenapisanim, široko nenapisanim knjigama. I sad opet ta proročka dimenzija Lemovog i
doživljaja samoga sebe i svojih ideja se pojavljuje i u jednom, sada već, ne znam kako bih ga nazvao, da li ciničnom ili ironičnom, obrtu takve jedne perspektive. Znači, to je tekst koji je napisao neki Joachim Fersengel, tobože, koji je tobože objavljen u Parizu. Ja ću pročitati nekoliko fragmenata, prosto shvatite kako je on u toj već, neću da kažem starosti, on već nije bio još uvek star čovjek, ali je prosto već odustajao, približavao se tom, toj odnosi da prestane da piše književnost, on je ovako započeo taj tekst. Joachim Fersengel je Nemac koji je svoju Perikalipsu napisao na holandskom. Taj jezik skoro uopšte ne poznaje, što i sam priznaje u predgovoru. Izdao je i u Francuskoj, koja je čuvena po lošem lektorisanju. Autor ovih redova takođe ne zna holandski, ali je prema naslovu knjige engleskom predgovoru i malobrojnim razumljivim rečima u tekstu odlučio da je sposoban da napiše recenziju. I sada, znači, pristupa tom tekstu i govori u suštini na našem vremenu. Glavna tema je u principu mesto ljudi koji nešto stvaraju za druge. Znači, to je glavna ideja ovoga kratkog teksta, ali u principu on uvodi tu jednu ideju da u doba masovne proizvodnje u principu se stvara mnogo đubreta i da šta će ljudi da rade, šta će civilizacija sa time da radi, i onda kreće te materijalne kulture i kaže dok se serijski proizvedenom bofalo robom kupci lako izlaze na kraj, znači i sad uvodi tu ekološku temu da je sa đubretom već, to je s pakovanjem, mnogo teže. I onda predlaže da takva slična stvar se dešava i kada je reč o stvarima duhovne prirode, pa kaže ovako. Treba ustanoviti zadužbinu za spasavanje čovečanstva kao 16 bilionski ulog sa pokrivenošću u zlatu i procentnom stopom od 4% godišnje. Iz tog fonda treba isplaćivati sve stvaraoce, pronalazače, naučnike, inženjere, slikare, pisce, pesnike, dramaturge, filozofe i projektante na sledeći način. Onaj koji ništa ne piše, ne projektuje, ne slika, ne patentira, niti predlaže, dobija doživotnu stipendiju od $36.000 godišnje. Oni koji bi bilo šta od svega toga učinio, odgovarajuće manje. I sad taj autor predlaže kako to treba tabelarno razviti i osmisliti, zato što da bi sistem taj bio delotvoren. I dalje govori ovako. Za podzemnu stvaralačku aktivnost se određuje sistem kazni i represije u okviru sudskog gonjenja od strane aparata spasilačkog nadzora. Uvodi se takođe i novi oblik policije. Islednička antikreativna patrola. Prema kaznenom zakoniku, ko potajno piše, širi, pohranjuje ili čak ćuteć, samo javno signalizira bilo kakav stvaralački proizvod, izvlačeći se iz te delatnosti korist ili slavu, kažnjava se izolacijom, prinudnim radom, a u slučaju recidivnog ponašanja i tamnicom. Pooštrenom tvrdim krevetom i bičevanjem svaki put kad prođe puna godina od dana izvršenog prekršaja. Znači, i da bi doveo do kraja takvu jednu ideju koja zvuči neobično, kaže, grafomanija koja nije okrenuta ličnoj koristi ne podleže kazni. Ipak osobe sa takvom manom se takođe izoluju od društva kao opasne po poredak u specijalno zatvorenim humanitarnim institucijama koji su dužne da im dostavljaju značajne količine mastila i papira. Znači,
vraćajući se idejama Lema i ove ideje da je on doista video da su njegove ideje proročki se ostvarile, pa je čak sam ispravljao neke od tih svojih proročanstava kao nedovoljno uspele, sugerišući da čak nije dovoljno dobro predvideo ono što je mislio, posebno se to tiče razvoja znači kibernetike i kompjuterskih tehničkih, znači tih aspekata uticaja na kulturu i na društvo. Znači, on ipak se vraća tom promišljenju te proročke uloge, u principu uticaja kreativnih ljudi u savremenom društvu. I naravno, ovaj, u jednoj totalno izokrenutoj slici prikazuje ovog tobožnjeg autora ove knjige Perikalipsa kao čoveka koji je spreman, znači predlaže da se čak i sva dela 20. veka spale i kao svoj doprinos spaljivanju, znači tako nepotrebnog duhovnog blaga koje pišu skribomani, koji žele da se angažuju za druge, on na kraju nudi da će on sam to svoje delo Perikalipsa spaliti kao uzor i kao prvi autor koji će svojim primjerom moći da pokaže i drugima. Znači, to bi bio jedan kratak osvrt na to Lemovo osjećanje proroštva i njegovu sudbinu, njegovu doista provlačenje toga u futurističkim projekcijama. Naravno, kada je reč o samim književnim delima, o njima bi se moglo dugo i mnogo govoriti. Naravno, nemamo sada vremena da ulazimo u takve detalje. Ja bih hteo samo u nekoliko crta, samo ukratko da vam ponudim jednu misao o tome da je Lem doista razmišljao o odnosu koji danas već je više nego očigledno postao već praktična oblast u kojoj se razvija i u oblasti medicine i u oblasti primjene kibernetike u raznim delovima života, to je to približavanje čoveka i mašine. Znači, sam Lem je i u svojim futurističkim spisima, esejističkim spisima znao da se takav proces odvija i razmišljao je pre svega u književnim delima, u nekim svojim književnim delima je razvijao takve ideje. One danas doista predstavljaju zanimljive tekstove zato što uprkos interesantnosti same teme i prisustva takvih tema i u drugim književnostima, pre svega u angloameričkim književnostima, u principu Lem je možda radikalnije nego drugi dovodio neke od tih svojih ideja do kraja. Postoje delo u kojima je doista se to približavanje čoveka i mašine, kao što je recimo kako je nazivao u sumi tehnologije teletaksija, to je upravljanje čoveka nekakvim momotom koji upravlja distancijalno mašinom, to je bilo nešto o čemu se pisalo i na drugim mestima. Ali recimo tako radikalno promišljenje odnosa gubitka ljudskosti, približavanja do nečega što je veštačka inteligencija, doista nema takvih primjera kao što je recimo Glas gospodara ili Glas Boga. To je delo koje u principu doista je do krajnosti dovelo razmišljanja u dokle može ići taj proces. U principu Lem je predvideo nešto što je bilo doista teško predvideti. Kako bi razmišljao nekakav veštački razum koji je došao do granice svojih mogućnosti i koje doista čovjek već ne može da predvidi. To bi, znači, bile nekakvi okviri mog današnjeg nastupa i izlaganja i ja bih sada prepustio reč našim sagovornicima koji će razgovarati o književnosti Bobana.
što ono radi? Da. Kaži, da. Da li je ovo je? Evo ja ću prvo. Znači, ja bi se pre svega iskoristio priliku da se zahvalim gospodinu Ajdančiću što je svima nama ljubiteljima fantastične književnosti omogućio ovih više od 3 meseca, 4 meseca zajedničkog druženja i u suštini sklapanja nekih slagalica domaće fantastične književnosti u okviru ovih to što je on u prvom svom izlaganju prvog dana to rekao, znači ovdje imamo i predstavnike onoga što bi bili matice književnosti i onoga što je proisteklo iz neke žanrovske književnosti i to je sve više i više postaje jedan jedinstven korpus srpske književnosti. Sa nama je danas Boban Knežević, pre svega pisac koji je mesto ovde zaslužio pre svega svojim književnim radom. To je više od 50 priča koje je objavljeno u proteklih 40 godina. To su 6 romana, od kojih je prvi objavljen negde tamo krajem 80. godina, pa sve do poslednje Vampirijade koji je izašao 2017. godine. Neki od njegovih romana, poput Crnog cveta, objavljene su više izdanja. Crni cvet je preveden i ima jednu prilično dobru recepciju u najglasnom govornom području. Tako da, taj pisateljski rad je sasvim sigurno ono što obeležava našeg večerašnjeg gosta. Međutim, on je ništa manje značajan za celokupnu našu fantastičnu književnost, posebno domaću fantastičnu književnost, svojim dugogodišnjim radom, izdavačkim radom, radom kao urednik. Praktično on je od samog početka kao jedan od osnivača kluba ljubitelja fantastike Lazar Komarčić i prvi urednik glasila Emitor koji sad već ima više od 400 brojeva doprinosio tom uvođenju domaće fantastike u naše prostore zajedno sa drugim ljudima, Zoranom Živkovićem ovde prisutnim i mnogim drugima radio na podizanju kvaliteta te proze. Tako da, pored te neke, ajde da kažemo, spisateljske i taj neki njegov urednički rad ima izuzetan značaj. Već neki naši prethodni gosti prethodnih nedelja ukazivali su na značaj pojavljivanja njihovih ostvarenja u pre svega u edicijama koje je on objavljivao. Tu imamo Tamne vilajete kao antologije koje su predstavljali jednu prekretnicu domaće fantastične književnosti. Imamo edicije koje on objavljivao kao što je Znak Sagite, kao što su časopisi koje su objavljivali što specifično fantastičnu književnost kao Alef ili Znak Sagite, a što neke specijalizovane edicije kao što je fantastična biblioteka u kojoj su objavljeni ključni romani i neka druga dela srpske fantastike. Znači, imam tu, recimo da je posle 8 dela sledeća objavljena knjiga Adriana Sarajlije praktično predstavlja jedan veliki doprinos toj domaćoj fantastici. Ja bih sad krenuo od početaka, znači, uslovi u kojima su ti počinjao svoju karijeru su potpuno drugačije od onoga što imamo sada. Što su jedno bile potpuno drugačije i društvene okolnosti i šta je to što je tebe opredelilo ka fantastičnoj književnosti, tada naučne fantastici pretpostavljam prevashodno, a kasnije i druge moguće književnosti. Pre svega dobro večer i uživam što sam u paru sa Lemom koga izuzetno cenim i volim kao pisca. To mora se posegnuti daleko u prošlost, to je bilo vreme bez telefona, kompjutera, praktično su knjige bile jedini izvor, ni na televiziji nije bilo nekakvih emisija velikih, naučnih i tako, vrlo, vrlo retko, mislim, čak su i crtani filmovi bili retki. Kad sam ja bio mali, bila su 2 crtana nedeljno.
sad današnje deci to teško da se shvati, ali prosto okrenutost ka knjizi je bila iznudica. A međutim, tu postoji jedna kvaka. Moji roditelji su bili divni ljudi, ali oni su se borili za opstanak i oni knjige su čitali, moj otac je čitao samo knjige koje su istorijske, znači beletristiku, ja mislim da u svom životu nije uzeo knjigu u ruku, jer kao što tu se piše o nečem što se nije dogodilo. Moja majka je isto čitala, koristila knjige koje su njoj bile zanimljive, nekakvi ti narodni običaji, kuvari, sanovnici i tako, znači beletristiku nisu čitali. U mojoj kući nije postojala ni jedna jedina knjiga beletristike. Ja sam, ušavši u književnost, u čitanje, u sve to, praktično bio sam ovog. Jer i škola i u to vreme, u odelenju sam imao više devojčica nego dečaka, bilo je 5 devojčica koje su imale petice iz srpsko koje je nastavnica obožavala već ono, peti razred i tako dalje, njihova pisanja. Kad god sam ja pokušao da se pobunim protiv takvog načina, jer ja maltene nikad nisam dobio peticu, one su dobijale, ja sam pokušao da se izborim za svoje mesto, da to što oni pišu je prosto gomila tačnih informacija, da je sunce zalazi, da je žlišće žuto, ali da to ništa ne znači. Bio sam skrajno, to što nisam mogao da dođem u ozbiljan razgovor sa nastavnicom, nisakim, znači, ja sam na kraju, imao sam biblioteku vrlo blizu, to je neki ogranak u Karadžić, dosta dobro skabdeveno, i ja sam u toj biblioteci prosto ulazio i uzimao sam redom knjige, ovako uzmem, pročitam par strana, nekad sedeo sam po sat i po, dok izaberem 4-5 knjige koje ću čitati. Znači, bez ikakvog, prosto samouko sam dolazio do svega, to se na kraju, ta samouko se nastavila i u mnogim drugim aspektima, mogu reći da je možda obeleženo 20. vek, sad malo koristim i prednosti tuđeg iskustva i to je divno, nemam pojma kakav bi bila sudbina da sam ja imao sada kompjuter ili hiperpametne telefone sa gomilom informacija. Čovjek nije mogao da dođe do informacije. Sad, pomenut ću da najbanalniju stvar, igrao se poker. Ja nisam znao kako se igra poker. Prosto nisam imao društvo, ja sam samotnjak. Nisam se družio, nisam imao načina da saznam. Onda sam ja to gledao nešto kako se igra i na kraju sam seo i počeo sam da računam šta je sve moguće sa 5 karata, šta se dobije. Mislim da sam jednu grešku nešto napravio između boje i četiri. Znači, ja sam domislio kako se to igra. Tako sam rešavao gomilu stvari kasnije. E sad, pisanje, to je nekako prosto, kad čovjek mnogo čita, počinje da piše. Ja sam sa 9 godina pisao neki roman, ili stotinjak strana u nekoj svesci, nisam ga završio, to je sve izgubljeno. Tako neke razne stvari, dogodovštine koje sam čitao i neke pisce. Prosto nisam mogao da ne budem pisac, zapravo, ja sam želeo da budem samo pisac. Ali, u trenutku kada je to sad sazralo da se neke 78. i nešto objavim prvu priču i da to krene, onda sam se suočio sa time da scena u Jugoslaviji za domaće pisce ne postoji. Znači, postojala je, ali si morao koristiti pseudonim i pisati nekakva događanja da se dešava u Americi i tako dalje. Znači, mene je to odmah pokušaj taj od samog početka da se to promeni. U smislu promene, ja sam prosto shvatio, mi nismo imali scenu. Pojedinačno, gomila tih pisaca koji su objavljivali po raznim časopisima, Vesna Jakupović i tako dalje, oni su bili u stvari deo te redakcije. I vrlo je teško bilo za nekog sa strane, ko bez ikakve preporuke da pošalje da budu uopšte uzeti u obzir. Oni su objavljivali svoje. Realno, samo da završim, realno, ja sam u nekom trenutku shvatio da ja moram, da bi ja bio pisac, da bi objavljivo i da to što objavljujem dobije neku recepciju, da mora da se stvori scena.
Ja sam iz iznudice postao urednik, izdavač, saradnik sa ljudima, da se stvori jedna velika scena u kojoj će biti eto nekog malog mesta iza mene. Ali tada je već počelo, neke 76. godine, da se javljaju Andromeda kao prvi almanak naučne fantastike. Sa jednom pričom domać, pa, sa nekom. Radovica. Pa ne, ne, domać, ali sa domaćom tematikom. Da, to je uglavnom bila strana pa, tematika. Ja sam to i rekao. Znači, sam si morao da kreiraš svoju cenu. Da li je klub Lazar Komačić i neki drugi ljudi koji su se okupljali tada, imali neka slična interesovanja, izvršili na neki način utice na tebe, ili je to bilo prožimanje neko? Pa, tu se okupila dosta ljudi, neke tri grupe su se okupile, u stvari postojalo je to udruženje u Zagrebu Sfera, oni su hteli da osnuju podružnicu u Beogradu i spojili su trojicu mene, ja sam se bio na Narodnoj observatoriji, to je sad tu ta neka ekipa Brkić i Joka i tako dalje iz tog dela, Manić, Maričić i tako da, Peca Knežević, to je bila sad opet neka druga ekipa i treća ekipa je bio Vladimir Vesović i Crtač. I oni su nas tri grupe spojili da mi postanemo njihova podružnica. Mi smo se našli, pogledali se i rekli zašto mi ne bi napravili, mi imamo ovde, što se kaže, mnogo toga. I onda je to na neki način uzajamno, sad neko ima nekakvu ideju, odmah tu krene ono brainstorming kroz, i dođe se do nečeg. Znači sad šta je, čije tu bilo, nije to sad toliko ni bitno, stvorila se jedna pozitivna atmosfera i pozitivna želja da se može ići u tom nekom drugom pravcu. I mi smo zaista, scena u Srbije otišla u tom nekom pravcu ka svojoj istoriji, svojoj mitologiji, dok je scena u Zagrebu, u Hrvatskoj, ostala do pre jedno 10-15 godina u pisanju o svemirskim putovanjima i tako dalje. Oni sad uzimaju, to je prosto prirodno. Prirodno je da čovjek piše o onome što poznaje i o svojoj sceni. Najveći taj uticaj u stvari koji se odvijao na toj domaćoj sceni je bio u tome da je bilo stalno insistiranje na podizanju kvaliteta pisanja, da u suštini ne postoji neka razlika između vrednosti naučne fantastike i fantastične književnosti i čitave matice književnosti, i sve vreme, koliko ja znam, insistiralo se na toj, ajde kažem, ravnopravnosti između tog nekog toka koji je išao kroz žanrsku književnost i onog koji se išao u matici književnosti. Ti si tu negde početkom 90-ih, čak i zajedno sa Savom Damjanovom radio jednu antologiju koja je praktično predstavila sa jedne strane pisce žanrske književnosti, s druge strane pisce, ajde da kažem, uslovno glavno toka, koji bi tada bio možda najviše postmodernističke književnosti predstavio. Pa, to je bio nekakav pokušaj. Mi smo, pišući različito, malo izašli iz tih strogih okvira SF-a i tada u toj knjizi, ja sam to nazvao, već je to postojao taj termin slipstream. To su pisci koji su iz žanra, u suštini, počeli da pišu drugačije i vrednije, ali pošto su žanrovski pisci, nikada ih ne prihvataju u mainstreamu, znači, mainstreamaši neće da ih čitaju jer kao to su žanrovski, a žanrovski budu razočarani jer eto sad je taj prestao da piše tako zabavno, nego je počeo sad nešto da se dodvorava nekim tamo književnim kritičarima glavnog toka. I to je sad jedna u stvari između, tad je to bilo onako podeljeno. Sad više, danas se više ne zna maltene šta je žanr, šta je glavni tok, sve je izmešano i sasvim je to jedno drugo vreme. I plus ima još jedna stvar
lakoća tog objavljivanja. Mi smo tada, zaista da bi se objavilo, da bi se objavio roman, to je moralo da se čita, da se piše, da se sređuje, da se... Danas svako može sa 100 evra da objavi svoj roman koji niko nije pročitao i koji može da bude budi bog s nama nikakav. I ta masovnost i lakoća objavljivanja prosto urušavaju sve to i meni je tragično da gledam nekakve lepo izgledajuće knjige kada uzmete da čitate posle 10-15 strana ni o čemu ili to vapi ili za urednikom ili za nekom logikom ili za spisateljskim umećem. Naprosto to danas, mi smo imali taj jedno sito, čitalo se, napiše neku priču pa se drugi pročitaju, pa onda ga malo kritikuju, pa neki... Dolazilo se, i to je prihvatano sasvim kako i treba, onako... dolazilo se do nečeg boljeg, jer svaki taj razgovor i svaka ta pripomoć nešto stvara. Čovjek vrlo teško može sam, evo sad mislim, većina američkih pisaca, posebno ovih dobrih, oni imaju čitave timove po, ne znam, Michael Crichton, ima po 30 ljudi radi za njega, jedan razrađuje, ako se pominje neka oblast, onda stručnjak iz te oblasti, pa kako može da se primeni, pa jedan razrađuje dijaloge, pa ovo, ili Asimov šta je radio, to su čitavi timovi i mnogi manji pisci. Nema sada, su oni shvatili da, ma koliko je pisac genijalan, tako da, recimo Hemingway, sad u tom njegovom pisanju na mnogim nekim manje poznatim delima, to je katastrofa od rečenice, od nekakvih neukosti, ali prosto to je novinarski stil i to je tako bilo. A sad to ne prolazi, sad opet ljudi rade. Kod nas toga uopšte nema i mi smo tu, čini mi se, ima dobrih pisaca, ali ima toliko loših koji se objavljuju da to u toj masi prosto se i gubi se smisao da čovjek treba da napiše nešto dobro. Da to što je napisano treba neko da pročita i koga ne zna i ko nije njegov drugar i ko nije ono čovjek napiše u srednjoj školi pa svi njegovi tamo u školi to lajkuju pa hvale pa uzmu da čitaju pa eto kao profesor prolazio 300 primjeraka na promociji pa sad čovjek stekne utisak da je nešto s time uradio, ali realno kad to bilo ko pogleda, ko nije rođak, prijatelj, drugar, nije u stanju to da iščita i to nema nikakvu šansu da to uopšte iko ozbiljno nikada uzme u neko razmatranje, da se to objavi, da se to zapamti. U početku to naravno nije bilo tako. Čak i te tvoje prve priče koje sa sadašnjeg stanovišta deluju kao jedna čista klasična naučna fantastika, koje su dobile u to vreme mnoge žanrovske nagrade, su prošle kroz veoma strogo rešeto pojedinih urednika, pre svega u Siriusu kao tada vodećem glasilu, zatim u nekim drugim domaćim časopisima. Znači, bez obzira što je to bila žanrovska književnost, to je tada prolazilo kroz prilično strogu i neku proceduru objavljivanja sa lektorima, sa korektorima, sa svim onim što neko klasično objavljivanje podrazumeva. Pa jeste, ali to smo već rekli. Bilo je drugo vreme, bilo je, morala je priča da bi se objavila da se dotera. Ja sam imao tu ponekad običaj da sa nekim sednem pa mu ispričam ideju, prosto kad nekom ispričate ideju u kojoj hoćete da pišete, ali kad morate da mu ispričate sve, onda vidite, jer čovjek kad sad zamisli nešto, bi ja sad o nečem pisao i kad ja to zamislim, onda sklon je da negde nešto preskoči. A kad treba nekome da ispričaš šta se dogodilo, da on sve razume, onda odjednom vidiš tu gde si preskočio za sebe, ne može tako, moraš da se potrudiš dodatno. Tvoj urednički pristup je onako poprilično drugačiji od, na primjer, onoga što smo čuli od Zorana Živkovića ovde, gde on oprezno i ovako sa tim tankoćudnim piscima u rukavicama postupa i ne dozvoljava da mu niko drugi. Tvoj urednički pristup je prilično oštar prema piscima, koliko ja znam.
Da, ali sam ja kao urednik objavljivao i stvari koje mi se nisu dobro. Ako su imale, čak i stvari koje nisam razumeo. Zašto? Zato što sam, prvo, kad je bio taj Alef, to je bio jedini časopis u nekom trenutku. Sad sam ja urednik jedinog časopisa. Ako bih ja sad sprovodio svoju volju, ja bih onda osakatio domaću fantastiku, jer nekim ljudima koji su različiti, sa kojima se ja ne slažem ideološki ili u načinu pisanja, onda oni ne bi bili objavljeni. Ja to nisam teo sebi da dozvolim, isto kao i za Tamni Vilajet. Ja sam tu objavio neke ljude koji su sad čuje Bože, rekli stvari protiv mene i tako dalje. Prosto smatrao sam da treba najbolje što imam da stavim. Nema veze, nije to. Da je postojalo 10 časopisa, ili tko u Americi, onda bi ja mogao da kažem, znate šta, ovo je moj izbor, ovo je moja, ja tako volim i gotovo. Idite kod drugog. Ja nemam, ako mu ja kažem neću da te objavim, on nema više da objavim. Realno. U nekom trenutku je bilo jedno, dve, tri godine, kad je jedino to što se objavljivalo, sam ja od tih domaćih, gde su mogli neki novi i tako dalje. Uvijek sam volao te nove, te časopis, taj znak sa Gite, kad sam pripremao, bio je zamisao i uvijek je, ne znam, prva priča koja je posle naslovne ide, to je neki domaći autor kome je to prvi rad objavljivati. Tu je bilo i nekih ljudi koji su kasnije objavili knjige i neki koji su nestali, ali to je i sada. Ja uvek pokušavam da se to malo proširi, da ne bude ono što ja volim. Zato je to raznovrsno i zato sam ja kao urednik, prosto nisam ta vrsta urednika, ja objavljam ono što ja volim, kao što je Jurković bio, on je dve vrste stvara voleo i on je objavljivo. Ako mu napišeš to, ako mu napišeš nešto, ja sam namerno slao nešto drugo, stalno, on nikad nije objavljivo. Prvu stvar što je posle ove protiv Irvinga, ja sam otišao kod njega tamo i sa tim recenzentom, seo sam u Zagrebu, rekao, ajde mi objasnite što ovo ja. Ova priča je daleko i ovaj, pa kao odlučno je priča ovo ono, i on je to objavio. Inače, samo da kažem, taj protiv Irvinga je napisan po, prosto inspiraciju mi je dao Len. Suma tehnologije, pa je to knjiga iz 67. godine, gde je čovjek predvideo virtualnu realnost. On je predvideo kada jedva da su postojali kompjuteri. On je to pisao sredinom 60. Kompjuter je postojao, ali u nekakvim. On je predvideo virtualnu realnost. Tako da je... Koji ste prenao u priču protiv Irvinga? Da. Da. Pa dobro, ja to priznajem. Ja sam ideja virtualne realnosti koju je on predstavio, ja sam iz nje izvukao to za priču koja ima tu kombinaciju. A šta misliš, koja je srpska, ajde da kažemo, žanrovska fantastika svoje najveće procvet doživljava negde tamo od nekih 1988. do negde 1996. godine, kada ostvario pojavljivanja prvog Tamnog Vilajeta do objavljivanja poslednjeg četvrtog broja Tamnog Vilajeta. Šta je po tvojom mišljenju to što je dovelo do tog jednog, zaista, možda u čitavoj istoriji srpske žanrovske fantastike, najveće kvalitativno skok? Tada se javljaju brojni pisci, pored tebe naravno tu su i, sada ne nabrajamo, Jakšić, Fifa, Radmila Đelković, Skrobanja, brojne druge pisci, Ilija Bakić, koji u suštini predstavljaju nešto što je možda najvrednije što naša, da kažemo, ta grana žanrovske fantastike doprinosi. Šta je to bilo što je baš u tim godinama dovelo do tog razvoja? Pa bilo je zato što smo bili gomila. U umetnosti inače poznato, to imate ove u Firenci, tamo Michelangelo i ekipa, koliko je tada radilo ljudi sposobni, ali toga ima, ne znam, i u Francuskoj. Dešava se da se grupa, to je iznedrilo upravo to što smo se mi družili jednom nedeljno, što se tu pisalo na neki način, uzajemno se tumačilo, davalo neke primetbe, prosto smo zajednički svi podigli svima taj jedan nivo. I to se vidi da su ljudi mnogo više napredovali
koji su bili u Beogradu i koji su dolazili na te, od onih koji nisu hteli da dolaze, neki ljudi su bili dobri, jaki, onda su ostali na tom nivou, prosto sledećih 5 godina ništa nisu usvajali, nisu, znači, bilo je takvih i ovde. Prosto ta jedni drugima pomažemo, razgovaramo i dolazimo do nekakvih rešenja. Znači, to je bilo na prvom konkursu Lazar Komoć, kao da ćemo da pišemo priču, ali je Zoran Živković dao koja, ja ću vam dati temu, Nova godina na Marsu, recimo. Ja sam idući kući autobusom za 45 minuta smislio priču, sve mi napisao za sat i po sam imao priču. Takvu kakva je, ona je takva ostala. Znači, prosto je to dalo jednu snagu, a verujem i drugima, da jedan motiv da se radi, da se piše, jer mnogo je lakše kad imaš osjećaj da će s tim nešto to neko videti, da će to možda biti objavljeno, nego kad sad sediš i pišeš i nadaš se da će te ko Kafku jednog dana otkriti neko iz neke ove mesare, ove što umijeju papir, tvoj tekst. Tada se sve više insistiralo na uvođenju domaćih motiva u naučnu fantastičnu, odnosno kasnije fantastičnu književnost. Tvoj, ajde da kažemo, najpoznatiji roman u suštini na neki način predstavlja neku vrstu varijante, fantasy varijante domaćih mitova, domaćih pripovedaka i tako dalje. Koliko je taj, ajde da kažemo, opšti duh i opšte stremljenje ka uvođenju tih domaćih motiva uticalo na tebe, ili je to neka recipročna veza, da se u suštini tvoje interesovanje za neke domaće motive poklopilo i kako je to sve zajedno uticalo na kreiranje tog, verovatno možda i najzanimljivijeg tvojeg romana? Pa, mi smo, da kažem, ne samo ja, zaista i drugi ljudi su, Lazović, Filipović, koji su počeli da pišu američkom fazonu, su negde sredinom 80-ih krenuli, znači verovatno njih dvojica nezavisno i na neki način ovamo ova naša grupa oko kluba Lazar Komrčić. Prosto mi smo tragali za time, ja sam postavio to prosto pitanje, zašto leteći tanjiri ne mogu da slete kod nas, zašto vanzemaljci uvek, zašto asteroid kad pogađa uvek pogodi New York. Mislim, kad je to verovatnoća 1:100 milijardi, da baš uvek na velike gradove, na njihove, zašto ne bi pogodio kod nas, zašto ne bi... Znači, prosto smo, to je ono prirodan tok, prirodno je bilo posegnuti u našu istoriju. Ja sam u tom crnom cvetu pravio jednu kombinaciju, hteo sam da pomirim mitološkog Marka Kraljevića i istorijskog. Mi svi znamo da je on mitološki tamo čupa drveće i tako ore drumove, a u stvarnosti je on bio vazal turski i poginuo je boreći se na turskoj strani. To što su ga označavali kao zaštitnikom, verovatno je on postizao sporazum sa Turcima, bilo je takvih da kažu ja ću da gospodarim ovde, a vi nemojte da maltretirate narod. Daćemo vam sve što hoćete. Znači, to je njegova zaštita bila, nikakva po snazi. Ja sam to prosto osmislio sam nešto što vrlo sam zadovoljan ovaj tom knjigom i vrlo sam zadovoljan što je to jedna ovako mala, koncizna knjiga, što nisu to sad... Neobične konstrukcije. Ta konstrukcija je izludica, jer ja sam tu knjigu krenuo da pišem redom. Od prvog do zadnjeg poglavlja. Međutim, onda sam shvatio, pošto se to događa 7 godina, da ja ne mogu tako lako da preskačem delove, da imam da je on 3 godine u nekom kampu, šta da radim s 3 godine, da opisujem gluposti kad mi to ne treba za knjigu. I onda sam dosta dugo dumao šta da radim i smislio sam u suštini da krenem iz sredine. Znači, čitalac ne zna ni zaplet ni rasplet. Junak je krenuo od negde da traga za odgovorima i došao je do tačke gde je dobio, počeo da dobije te odgovore.
dobio je i sad se vraća nazad da to uradi. I onda sam mu pario ponovlja da je on odlazeći, on je na početku onako vrlo na početku hronološki, on je stekao jednu izuzetnu snagu i tako dalje, a idući ka tom cilju, on se polako počinje da se koleba i lomi ga, znači postaje prosto kukavica, već na kraju povratku, to se još više, znači on dobija snagu samopouzdanja i on tamo kad ulazi, tamo on je najjači na svetu, ali povratku, sad kako je ovde u ovom koraku dobio, ovde izgubio i ja sam ga onda sveo. I to mi je dao mogućnost da ta knjiga bude kratka, da ne moram dugo da on u povratku, on je bio u tom kampu gde on proveo 3 godine pre, on je prošao kroz kamp i ja imam jednu scenu u odlasku, jednu u dolasku i to funkcioniše. Taj roman koji ima, ajde da kažemo, prilično lokalnu tematiku je ipak izazva interesovanje i anglosaksonski čitalac. Imao je sasvim pristojne... Oni su tu knjigu shvatili kao fantasy, kratak, dobar, lep i potpuno im je bilo neshvatljivo da je cela knjiga napisana, a da nije nigde pomenuto ime glavnog junaka. I kao kako može knjiga bez glavnog junaka? Ja sam smatrao da se prosto ko je glavni junak. U zemlji Srbiji Marko Kraljević besmisleno je, nisam imao potrebu da ga nazovem. Njima je to falilo, ali vrlo, vrlo je lepih tu bilo. Međutim, šta je sad osnova, karakteristika mog pisanja? Tih 5-6 romana, svi su potpuno različni. Znači, ja kao samouk u svemu tome nisam izgradio neki stil. Pa, nisam izabrao da pišem knjigu, da stvorim svet, pa da pišem iz tog sveta. Kao što, to je neki možda lakši način, ali tako se i stiče publika. Ako uspete da napravite nešto što je dobro, što će publika voleti, onda im vi samo dodajete nastavke i oni to čitaju do iznemoglosti, čak i oni shvataju na kraju da to više ne valja. Ali, evo, meni je tragedija da gledam sa Martinom šta se događa. Za mene je Martin jedan od najboljih pisaca u Silverberga ikada. Znači, sve što je on napisao, novele, priče, to su genijalne stvari. Ja sam tragično ovaj ishod gde on sad piše hiljade, hiljade i milijone strana nečega i samo to, umjesto da nas je počastio sa 30 kratkih fenomenalnih romana, on je pisao i horror, i SF, i fantastiku. Znači, on je prosto taj neki raznovrstni pisac, kao što mislim za sebe, da sam raznovrstan, nije, ali ja tu sad ušao u to jedno i... To ima još veće problem od tog, ajde da kažemo, tog traganja u svakoj knjizi za nečim drugim. Tu su dosta velike pauze između objavljivanja romana. Pa zato što, nažalost, stvaranje scene im uzima svoj danak. Ja sam u nekim periodima, ne znam, od 86. do 88. ništa nisam napisao 2 godine, što je bilo tragično. I onda je, sam doživeo jedan... Ti si, u stvari, krivac za crni cvet. Doživeo sam jednom na nekom predavanju, ovako ja sedim u prvom redu, tu je malo ovoliko ljudi, Mića priča o sceni u Srbiji, SF, navodi 20 ljudi, i od 20 ljudi priča, mene ne pominje. Ja ga gledam, ne mogu da verujem. Znaš, ne mogu prosto da verujem. A i onda sam, ja sam tu sad kao povratak zamislio, napisao tu jednu novelu za konkurs, ljudi ljubili svoje sestre i tako, nekoliko tih priča i to je onako dočekano kao dobro je, ali ništa naročito. Ja sam inače za sve vreme nepisanja pravio sam ja neke skice za ideje i imam 3 vrste ideje. Imam obične ideje ravne, imam neke koje su čudne i imam neke koje su baš traže i dobro pisanje i čudne i one su traže trenutno. Ja sam shvatio i krenuo sam sa tim običnim, ravnim pričama i kažem, zaista ljudi, ovo dobro, ali ništa naročito i tako dalje. I sad ja shvatim da je to jedan put koji ne vodi nigde i kažem, rekao, znaš šta, idem da vidim najbolju ideju, najbolje pisanje, najbolje, i to je bio Crni cvet, njemu sam se posvetio jedno
Da. Pa onda si 10 godina čekao da objaviš prvu sledeći... Pa, nažalost, to je jedan strahovito kompleksan roman koji za sada niko nije shvatio, znači možda ja kao pisac nisam uspeo da, ali nekako živim u nekoj nadi da će se pojaviti neko ko će shvatiti tu nit koja fali u tom romanu Živosahranjeni, koji je prvo izašao kod Almarije kao poslednji Srbin, jer oni su rekli knjiga je super, hoćemo da je objavimo, ali kaže, ja ne umem da prodajem knjigu koja se zove Živosahranjeni. I onda su napravili promeni naslovi, dosta su oni toga prodali, su jedno 2000 komada, ali su odustali. I od svih pisaca, samo Gordane Kujić, samo rekao je, kaže, znaš šta, ti neće nikad prodati 10.000, ne mogu da se smaram ja sa vama. Odbacio je ovaj Ćirić što pisao Hobo i Jasnik Mihajlović, Žena, Pavića, sve nas je odbacio, Strongmana. Ne, kaže, vi ne možete 10.000, samo da Gordana Kujić zanima, ona može 100.000. I tako sam ja otpao od njih. Ali, ta knjiga ima jednu, ne znam, to je, možda to je pre svega neka vrsta fantastike, čista fantastika. Da. Pa može se reći da je, moglo bi biti i naučna fantastika, ako je to, svi imamo taj, to je rekao, to Šekli rekao, da svaki, ili Zelazni, da svaka strahovito napredna nauka počinje da liči na magiju. Zamisli sada svoj tim američki da se spusti u, ne znam, 2000. godinu u Rim, kako bi oni izgledali, šta bi oni, da bi oni njih mogli da dožive kao naučnu fantastiku ili potpunu fantaziju. Da. Znači, tako da, to je sad... Mi koji nismo još uvek razumeli tvoj roman, to smatramo fantastiku. Da. Da, dobro. Ne, ja se ne izjašnjavam, ja čak nemam uopšte taj, mene ne zanima žanr. Meni, ja imam u glavi jedan, i kad čitam, i kad pišem, i kad objavljam, znači tu će neki kao Aca Nedeljković da se užasno sad skoče sa stepenica, ali meni je bitno pomere od stvarnosti u postoji. Znači uopšte me ne zanima ni u koju stranu, ni koliki, ni kakav, ni... Jednostavno... Moraju da postoje neka pravila, neka... Pravila postoje, ali pravila se... Da bi čitalac mogao da te pravi. Vidi, ne napravim ja prvo pravila, nego ja prvo smislim priču, pa onda ta... Ne promišljavam ja baš toliko, a svakako o žanru uopšte nema... Evo, ta sloboda nije čiste se. Vampirijada, ta koju sam produžio u novelu iz... To je čisti esep, to je svemirski esep koji se dešava za milijardu godina u budućnost na drugom svetu. Znači, ja ne mogu da zamislim... To je... Zašto to nije prepoznato kao esep? Posle Živosahranjenih, odnosno poslednjeg Srbina, ide još aktuelnija, ajde da kažemo, političko-srpski Slobodan Ivić. Koja je, ajde da kažemo... Poslednjih 6 dana života Slobodana Miloševića. Moja verzija. Vrlo slobodna. Da. Pa dobro. U njoj se javljaju neke žive ličnosti, fiktivne. Koristiš različite narativne strategije koje nisu samo u žanrovskoj književnosti, već i nekih drugih videa. Taj roman je imao različitu percepciju, znači različiti ljudi su, bilo je pozitivnih, a bilo je i dosta negativnih kritika. Da, kao i svaka moja knjiga, ima pozitivnih, ima negativnih, i kao sve što radim, to je uobičajeno, tako da to je tako. Nema razloga da se dopadnemo svima. Ako se dopadaš određenim ljudima, nekom krugu, to je sasvim dovoljno. Da. Vampirijada, poslednji roman, je nastao kao novela, produženje novele koja je objavljena u zbirci Gorana Skrobanja. Motiv vampira, bez obzira što ti ovako vodiš kao prevashodno pisac naučne fantastike, javlja se u tvojim delima.
Šta je imao tamo? Pa imam, ja sam napisao jednu priču o vampirima, baš o vampirima, ona je hoda kao čovjek. Motiv za to mi je bio, jer strahovito me nerviralo u knjigama i uopšte tim vampirskim pričama, neko postane vampir i za dve sekunde on pređe na drugu stranu ili bilo šta postane nešto obuzet i sad krene da radi protiv ovih za kojima bio. Ja sam prosto hteo da napravim sa tim, posle sam vidio da to je u vampirolovcima isto taj motiv, iskorišćena ta ideja da neko ko je sad sam postao vampir, okej, valjda mogu sa poslednjim tračcima svesti da uradim nešto dobro za te ljude, a ne da ih odmah krene da ih kolje. Ta priča je u suštini zbog toga. Ja uvek imam neki razlog da nešto od čega krenem iz neke tačke, pa onda smišljam priču, sad to je nekad završetak, nekad neka poenta, nekad neki obrt koji želim, nekad naprosto neka situacija koju... Znači, dovoljno je da postoji nešto što ja želim da opišem. Bilo da je to razgovor, bilo da je događanje, bilo da je obrt. I da iz toga nastane cela ta, recimo, Slobodanida, ima tu scenu kada Slobodan Milošević u tom avataru pokušava da pobegne sa tog broda, međutim, pošto su ti avatari mnogo teži od ljudi, on upada u neko blato i tu se batrga tone, a sad ta glavna junakinja tog dela sedi i ispija neko piće i posmatra Slobodana Miloševića, da u telu Slobodana Miloševića, u tom avataru, kako se kroz blato pokušava da se izbavlja do obale. Ta scena mi je prosto, da, ja sam iz toga krenuo i napravio. Sad, delo je čudno, ali eto, to je nekakav moj način rada, razmišljenja, pristupa. Imam ja kao i Lev, imam 30 ideja za romane koje neću nikad napisati. Možda ću napisati jedan ili dva. Imam ideju za roman koji smatram svojim apsolutno najboljim ikada. Samo je parče iz tog sveta je priča Zaklana u lapis lazuliju. Znači, to je jedan fenomenalan SF roman gde je na drugoj planeti, ljudi sa zemlje, sve, gde ima... Znači, to želim da napišem, a ove druge verovatno neću stići. Prosto ovim tempom i ovom nema mogućnosti, ja bih voleo, kao što rekao, da sam kao mali bio, ne znam, rođen u nekoj hiperbogatoj porodici kao Larry Niven i sedeo i piskarao i radio za svoju dušu, a nešto praktično imao svakodnevnu borbu i za opstanak i za sve i za... I onda, a pisanje nije... Pisanje ne možeš da... Tu sam se svađao sa Bobom, znaš, kako ne možeš, kao mi sedimo, pričamo, igramo kartu i on crta. Znaš, ti možda kao malo kapa, on kuva i crta. Ne možeš da pišeš i da pričaš, ljudi, mislim, prosto, kakav pišem ja potonom u taj svet i ne mogu nikog da ne dajem. Ja pred pisanje izađem jedno sat i poprošetam, ranije, potonom u taj svet i onda sedem i pišem. Ali ne možeš, znaš, ako postoje gomila nekih obaveza i svega, tako da, eto. Ali, pored tih, ajde da kažemo, svega ovog grubog i recimo, ovo vrlo ozbiljni tema, ti imaš i pojedine priče koje su potpuno različite od toga. Imaš priče, kratke priče na jednoj strani koje imalo ne liče na nešto drugo što si pisao. Ali većina stvari, eto svi ti, da kažeš šest romana, ne liče jedan na drugog priče, vrlo malo, znači ja, kažete, ja sam kao mali, u biblioteci... Tebe se vrlo teško može zamisliti priču u kojoj praviš pastiš na Kafku, na primjer, a imaš jednu jako lepu. Imam ja Kafku obožavam i to je recimo, ti si sad to rekao, nikad to niko nije rekao. Niko nije zapazio da je to prosto novac grahus. Prosto sam ponosan na sebe. Pa eto, šteta što ne voliš moje pisanje, onda bi možda shvatio živo sahranjeno. Ali konačno ja doživim neko da shvati to kako sam ja napisao.
mnogo je teško. Ja sam čitao nekoliko puta u različitim varijantama, više ovih autorskih modifikacija i nisam uspeo da shvatim. Ja inače, svaku knjigu kad se štampa, ja ponovo nešto dopišem, promenim. Svako njegovo sledeće izdanje, svake knjige ne liči, liči, ali nije isto kao prethodno, nekad ima to dobro. Nekoliko strana, neki dijalozi, nešto. Par poglavlja, izmenjen kraj, nekada nema ništa bitno. Aca pokušava već duže vreme da drži ruku, da li da mu damo? Neće. Ne. Izvinite, Aca, malo. Dobro, imamo tek i 7 minuta. A nešto o lemu? O lemu? Da, o lemu može. O lemu može. Pitanje. Dakle, samo da preciziramo malo, da izoštrimo, da kažemo, sliku. Stanislav Lem, koji je rođen 21. i koji je objavio Solari 61. već 70. je postigao američko izdanje na engleskom u Americi i tu je utemeljio svoju svetsku slavu. Inače, on je umro 2006. prilično je starosti. Sada sad ovako, žanrovski, nema nikakve dileme i niko ovde, ja pretpostavljam, ali baš niko od prisutnih, neće reći da je tu nekad i ravno. Solaris je naučna fantastika, to je science fiction, tačka. Nije uopšte sporno, nejasno, marginalno, rubno, prekoračio granice, tako da je, nego je baš naučna fantastika. Drugo, to je jedan od sigurno desetak najboljih naučno-fantastičnih romana, svetskih, svih vremena, zato što ima tako blistavo, pametan i dobar novum. Dakle, on je zaslužio tu slavu, nije samo što je objavio, nego je zaslužio da ima slavu u žanru. Dakle, govorim striktno samo o science fiction žanru. To je što se tiče njega. Samo da bude jasno, ljudi vole Lema i ponekad ga suviše hvale. Treba da budemo po meni svesni da je Solaris za klasu iznad, za nekoliko klasa iznad, svega ostalog što je Lem ikad napisao. Dakle, nije to jedno od njegovih dela, to je apsolutno daleko, daleko najbolje njegovo delo. Sve drugo je potpuno druga priča. Po meni, koliko ja to poznajem. Ja sam što se tiče vas dvojice, ne smijem da pitam, Bog on je zabranio, ali zajedno ste to napravili. Da upustimo da pitam. Dovoljno ste. Izneli ste gomilu tačnih informacija o Lemu koju svi znamo da je Solaris SF, kad je rođen, kad je umro. Objavio na Americi. Da. Nema, pitanje nije dozvoljeno. Ko je ono spremao tamo? Aj, izvolite. Meni, jel? Da. Svesna. Lem me zanima, ja sam htjela da pitam za nove čitaoce. Da li kako da čitaju vaša dela? Onako kako su nastajala u Rikverc? Ili možda imate svoj top 5? Pa posle da hoćeš. A to... Mogu ja da probam. Znači, i unutar njegovih knjiga koje je sam objavljivao, kao što je ova zbirka Slutnja Brinjas, tako zove. Znači, priče su poređene na način na koji ja nikada ne bih poređao i ne pokušao da je... To je Zoran Stefanović poređao. Ako je Zoran poređao, onda je razumljivo što je otično. Pa možda hronološki, ali sa preskakanjem, mislim. Ne mora baš sve. Ne, ne moram. Osti top 5. Pa Crni cvet po meni. Od romana. Prvo pročitaš Crni cvet ako ti se ne dopadne. Onda nema pomoći. Onda nema pomoći. Hvala. Ima jako lepi prič. Potpuno nešto što čovjek ne bi očekivao kad ovako vidi ovaj. Čuo te prič. Mislim da je čovjek iza nje. On je pripremao pitanje već neko vreme i... Ali se ona izborila ispred njega. Pa ne, slobodno postavi pitanje, rada. To se moj kuk sa šalje. Dobro, kuk sa šalje. Ajde, zove ti.
Ja bih postavio pitanje, s obzirom da je Boban jako dugo i urednik i pisac, i očigledno da je sa publikom fantastike ima neki problem, znači ljudi čitaju, ali taj put do čitaoca ili put od pisca do čitaoca ili od čitaoca do pisca nekako ima neke prepreke. Ovaj. Koga tu u principu nema? Koga nedostaje da bi taj kontakt bio bolji? Zato što po meni tu nešto nedostaje. Šta treba uraditi da bi se taj čep koji je očigledno nešto je začepljeno, da bi se to otvorilo? Bojim se da je to ne rešilo. Stvar je u ovom karakteru i u svađi sa gomilom ljudi sa kojim nije trebalo da se svađa. Tako da koji na nekim mestima, u nekim trenucima neke stvari stopiraju, sklanjaju i tako dalje. Prosto to ne dobija percepciju koju smatram da zaslužuje. Ja za sebe smatram da sam dosta dobar kao pisac, da sam dosta zanimljiv, da pišem knjige kakve želim da čitam, da vrlo malo ljudi kad počne da čita, može uopšte da nasluti o čemu je. Ja takve stvari volim. Prosto ne volim da posle 5 strana, 10 znam kuda sve ide. Znači, takve nekakve knjige bi trebalo da se više štampaju, da ih otkupljuju u biblioteke, da se nude. Mislim, čitalaca ima. Znači, ali problem i kod čitalaca. Trenutno u Srbiji, znači ja stalno imam taj neki strah da smo time što smo od neke, da kažemo, čistije naučne fantastike prešli na jednu mekšu varijantu i uveli domaće teme u fantastiku, kreirali čudovište koje polako nas jede sve. Znači, trenutno se sigurno 80% onoga što se objavljuje u Srbiji kao fantastična književnost su trilogije, tetralogije o zmajevima. Ove godine imate bar jedno 6 knjiga koje su već prošle godine, 2018. koje na naslovnoj strani imaju zmaja koji juri neke princeze i nešto što je jedno prežvakavanje jedne te iste teme bez ikakve književne vrednosti. Tako da, možda je delimično i naša krivica što u suštini od nečega što je bila neka vrsta književnosti koja je zahtevala intelektualni napor, sada to se sve potpuno razvodnilo i u najvećoj meri čitaoci idu ka nekoj jeftinoj, laganoj zabavi. Ne znam koliko se slažeš sa tim. Pa ne možeš optužiti čitaoca nikad. Čitaoci su čitaoci, a sad konkretno moje su knjige različite. Ako neko pročita prvo Crni cvek, pa uzme Slobodanidu, može da se desi da šta je ovo i obrnuto. Meni se čini da nekada se čitalo, ja sam čitao kao mali, svašta. A sad nekako ljudi se profilišu, znaš, on hoće čita samo epsku fantastiku. Hoće samo, prosto, ja za svaku svoju novu knjigu moram da se borim za publiku, ne mogu da im kažem, autor Crnog sveta, nova knjiga, kad to nema veze jedno s drugim. Znaš, ne mogu, ne smijem da zavodim ljudi, ja uvek krećem od nula, krećem i sad, ajde ovo nešto potpuno, ta Slobodanida je potpuno jedna, onako, ja sam se zabavio pišući to i nekim ljudima je to zabavno bilo čitaju, nekima je bilo potpuno bez veze i to je sve legitimno. Ne znam, taj Živosahranjeni koji ja izuzetno volim kao svoj roman, pisao sam ga 14 godina. Njega je utkano mnogo toga
Ja sam desetine, stotine sat i možda i hiljade proveo nad papirićima i praveći tu nekako, gledajući kako da to provučem, šta, gde, da i tako dalje. I, šta znam, znaš, okej, okay, te priče, to je knjiga sa svim mojim pričama, napisanih od 75. do 96. Sad spremam novu takvu istu knjigu, od 97. do sad. Sad ne misliš da bi bilo bolje možda da u jednoj zbirci svoj tematski povežeš priče? Bilo bi bolje, ali kad sam ja radio ono što je bolje? Uradio sam, postoji ta zbirka koju je Tardis izdao, Otisak zveri u pepelu. Koja je mnogo koherentnija. Zato što su to priče vezane za Srbiju i Beograd, izvučene specijalno za to. Ja bi sad mogao, ali vidiš šta je sad. Trebalo bi neko kao, ne znam, neki urednik da uzme sad tu te dve moje zbirke koje će imati 80 priča, da sedne i da kaže sad ćemo da vidimo, ja sam hteo da izvučem ono priče nalik na horor, nalik na fantastiku, nalik na, ne znam, alternativnu istoriju, da izvučem tako malo. Ali to realno bi trebalo da uradi neko drugi ko će u tome videti nešto drugo. Znaš, prosto... Ne misliš da je tebe dužnost kao pisca, kao stvaravaca da ideš u tom, da pokušaš da tvoja, što više tvojih dela dopre do čitavaca? A možda ću ja pogrešiti. Ta logika koju je Zoran Stefanović poređao te priče, nema logike. Ima. Ima, znači, ima on nekakvu logiku, on je tu radio na nekom duhovnom nivou, koji čak u meni ne bio jasan, ali on to nešto je on tu provukao. Od prve do zadnje... Ali tamo ima toliko stilski nekoherentnih dela... Ali nije on po stilu, on je posmatrao neku duhovnost koju prenosi priča. I on je to podigao na nekakav nivo da ja nikad nisam bio. U tom nekom duhovno to poređe i to mu se nekako posložilo. Ja zato nisam imao, kao što ja piscima pustim i kad nešto, ako pisac insistira, a ja nešto ne bi tako uradio, ja ga pustim, tako sam ja pustio i ovde. Trebalo bi, znači od te dve moje zbirke, tih 80 priča, neko da sedne pa da kaže sad ćemo, kao što je ta bila u Beogradu. Evo recimo ta priča Otisak zveri u pepelu, znači ona je nastala, vrlo interesantno, radio sam pripremu knjige Slovenska mitologija. I na jednom trenutku, u jednom postoji u nekoj slovenskoj, ne znam kojoj zemlji, verovatno ruskoj, da kad se čovjek razboli, oni ga iznesu noću da prespava i oko njega pospu pepeo. I sad, ujutru, najbliži muški brat ili otac dođe i gleda koja je životinja prišla po tragu, treba da nađe tu životinju i da žrtvuje da bi se ovaj ozdravio. Ja sam iz toga krenuo, rekao, ok, a zamisli da je sad to, ne znam, 7000 godina u budućnosti, da je neko biće vanzemaljsko koje je pobeglo kroz vreme i da ovaj ide za njim da ga nađe. Znači, potpuno iz tako funkcioniše. Znači, ja to uhvatim, složen. Pa nema jednostavnog odgovora, to bi trebalo neko drugi da radi, ali očigledno nikoga to ne zanima. Bože moj, knjige će biti, knjige su objavljene, neko će jednog dana možda u njima naći, ko što sad ti sediš i čitaš te iz 23. i 30. i otkrivaš šta su radili, neki Mića Milovanović u 22. veku će tu čitati, kaže, gle šta je ovaj čovjek našao video. Meni za gomilu stvari žao što niko nije reagovao, recimo to živo sahranjenim, ja imam jedan, baš tu neko svoje razračunavanje sa duhovnošću, koje je prosto, koje je vrlo urađeno temeljito i vrlo čak daje osmišljenost za mnogi događaje opisane u Bibliji se mogu tu videti kao senka toga. Ne znam, niko se uopšte toga nije dotakao. Ne možeš pažljivo čitati.
pa dobro, šta da radim. Još pitanje? A, za vas pitanje, ali ne. Moš. Malo što ste rekli Bogonu da on kao pisac ima možda neku dužnost, zar mu nije dužnost nešto oko priče? Ja pitam vas nešto, zar nije vaša dužnost? Naime, radi se o vašem pisanju, Miđo, dakle, to je Miodrag Mica. A jo, pute mene, tako je. A mi to zovemo Mica. Radi se o čovjeku koji je napisao priču koju ja smatram za najbolju srpsku naučnu fantastičnu priču 19. i 20. veka i u to sam siguran, a za 21. nisam siguran jer ovih 20. godina nisam dobro pratio i možda je izašla neka bolja, ali ja i ne znam. Slabo čitam. Dakle, pa možda, ali nije zablistalo ništa da bi tijeto zapazio. U svom slučaju ne kažem za 21. veka, ali mi smo u prisustvu pisca koji je dao najbolju srpsku naučnu fantastičnu priču 19. i 20. veka, a to je Mićina Ravnodušnost crvenog sunca, koja je sad treći put objavljena i to kod ovog Bogana ovde, u njegovom... Ja svašta objavljam. Možda ti po tome ću objavljen svakakve gluposti. 25. Ali vi kažete tamo na vašem forumu, pa ja piskaram kad mi pade napraviti, nemam namjeru uskoro obući, tako da je. Zar nije vaša dužnost da probate još neki put da pišete naučnu fantastiku, pošto ova je izuzetno uspjela, neke druge vaše priče su skromnije rezultata, ali ova je najbolja. Dakle, i to čini naše knjižare već izuzetne. Mi smo u prisustvu čovjeka koji je možda najbolji srpski naučno-fantastični, dakle, samo u žanru govorim, naučno-fantastični pisac svih vremena. Pa, stao. Trudit ćete. To je sve, trudit ćete. Hvala. Ja sam mu kao urednik u davnim danima njegovih pokušaja početaka rekao da je beznadežan i da ne može da piše. Potpuno je pravo. Ako nema više pitanja, razumijem. Može. Hvala. Hvala.